dragi moji, kako ste mi ovog dana? Tu je naš brat Farok. Tu je naš brat Falconi. Oprostite. Oprostite malo na ovom neredu od kreveta, ali šta da se radi? Tražite utovar. Trebate transport. Imamo rješenje za vas. Prijavite se na našu platformu i jednostavno pronađite prijevoznika ili turu. Isprobajte besplatno. Posjetite cargobalkan.com. Evo brata Faruka, vozi makinju. Možemo se odavde snimat to. Sad sam snimio story, ah što volim ovaj režim, kad brat Faruk vozi, a ja ležim. Ide gas ekipa na maks. Evo nas trenutno, prilazimo vamo Innsbrucku, ako koga baš interesuje. Znači, lagano idemo ka Innsbrucku. Od Innsbrucka, znate, svi standardna ruta, ide gas prema, evo tačno sad idemo, Petnau benzinska pumpa, da vidimo samo za koliko je to kilometara. Evo vidite ovdje, Petnau za 2 km ili ono kilometar, za kilometar. Znači, ova benzinska pumpa je negdje otprilike oko 10 km, možda malo više od Innsbrucka. Eto gdje se nalazimo, i brat Faruk ima još 30 minuta da vozi, vozi ga čovjek životom. Životom ga čovjek vozi ekipa. Nestaj. Ne znam, frajer, da mu nije mene, ja mislim da bi on jedno 8 sati u komadu vozio, boli ga briga. I vrijeme, sve bi očeo, ne bi na odmore gledao, ništa. O, ništa, to samo gas ekipa. Weekend pauza, ni ne pomišljam na to. evo ga, brat Faruk, onaj, hoću da ga pitam ekipa kako mu se čini ovaj dosadašnji rad. Ovo mu je drugi dan kako vozimo, izvinite što ne snimamo ništa, neću inače da ga snimam dok vozi, ni da ga puno zapitkujem, ali evo sad se malo opustio, pa možemo onaj malo popričati na tu temu. Pa ništa, baburke, onaj, vidio sad juče, bilo je ono malo prvi put, jebi ga, sjedanje za kamion. Moj, samo govoriti jeb, znači, izbaci tu. Moramo ga malo kritikovati, ekipa. I ovaj, kako se zove, juče je bilo te treme, malo, ali nije opet pretjerano bilo. E, danas je već ono, puno lagodnije. Šta znam, eto, za sad ide fino. Oprostite, mala smetnja, samo da zoomiram ovaj kamion ispred nas. Hop, hop. Samo da vidimo, je li ovo naranđaste boje kamion. Ili Eldin, ili onaj Miloš. Jedan od te dvojice jeste. Ali što će ga brat Faruk, ide brat Faruk, iako ide 85, on će njega stići. Yes. Evo, čuli ste, znači danas je malo atmosfera opuštenija. Moralo ovo još, ne može više, što je ovo, samo ovako malo mi se odzumiralo. Malo nam je ozbiljan, brat Faruk. Ovo je sad on izašao s benzinske pumpe ovaj. Jeste. Ha? Jeste. Mora da Eldin je rano da. E, ako je Eldin, sad ćemo, evo, stižemo mi njega, jel? I ovdje, ja mislim, ha? Ne vjerujem da je. A ne, a veze, ako jesi, ako nije. Prije da je bilo što ne znamo, išao i gore. Ali... Ja, on je otišao od nas, brate, ali on je Eldin otišao prije, možda je stao da pravi pauzu. Pa dobro, tu mu je negdje pauza. A nismo malo, pa zato ti kaži. Tu mu je pauza. Pokrijemo isto vrijeme, nismo kamion pravi. Hajde, pričaj malo raj, Aran. Evo, ja ću te snimat, ovako, jedan. Šta znam, nisam nikad vozio kamion, znate već. Sad, za sad je sve super, sve je odlično. Treba čovjek malo pohvatat neke stvari, još, mislim, ući će
naredni period, nije to samo 5-10 dana da ćeš naučiti sve, nećeš naučiti, ali ide, nije neko, neki bauk, a sad ne može se naučiti o nešto. Meni je sad zasad sve super, sve mi je ekstra, Kiko brat mi pomogao, opustio me da nemam treme, da nisam u grču za volanom, da juče sam možda vozio ovako, danas malo su i opustim, malo ruke pustim, podnem flašu, napijem se i vode i svašta nešto. Onaj, već je ono, ta neka trema, što je bila, već ona ono, ko prolazi. Ne znam šta da vam kažem više, ja nikad kamion vozio nisam, kako sam položio... Kakav ti osjećaj je bio kad si sjeo juče u kamion? Pa znaš kako onaj... Ono, malo sam ko neki taj osjećaj stvorio i dok sam bio dole u Varaždinu, onaj, papire da smo čekali, pa smo onaj, vozili dole, onaj, cisternu. A dobro, vozio si prazan kamion, kakav ti je bio osjećaj kad si je u pun kamion 40 tona? Pa, jer mi smo juče imali 38 tona i nešto, robi. Evo sad imamo ba isto 38 tona, znači, ako nemamo i već više, a 38 ima i sad, 30, možda i 39 da ima sad. Jesu. Pa znaš kako, onaj, govorim ti onaj, kako zove, u trenutku, ono idem i u trenutku krivina mi ko, sad ne znam, stvori mi se neki osjećaj ono kako ću ja stati, imam ja 40 tona sam ja težak, ko ću ja moći zakočiti. Ima ti neki onaj momenata, ali retarder malo spustiš ga, ako retarder neće, nožna, ide, sad za sad ide super. To je najbitnije. Evo vidite, Falk fino drži pravac kamiona, drži, mada mora se tu još raditi, ali šta je tu, je drugi dan vožnje, ide polako, uglavnom ekipa, pa bit će klipova s Farkovom vožnjom, bar jedan da napravimo, a moramo napraviti intervju s Farkom, ufaćemo ga na rufo pa ćemo ga intervjusati, ovako jedna vožnja lagana i lagana priča. Reci mi kad će biti ta frizura napravljena. Frizura je kritična, ali dobra. Nema, Jelan, čitavo vrijeme su kadu, to da znaš. A šta ću? Nek te malo... Biću poznat. Nek te šela malo požalila te možda, nek te vidi. Jeste. Šta je ovo? Ko je ovo kamion ispred nas? A jes, ma Miloš, da mi negdje stavio možda. Ja Miloš, jel? Ma ne bi mi vidim, šta ću, vozi, šut, laganici. Eto, neću više snimat ekipa. Evo, vidjeli ste brata. Farka, samo miške, samo pozitiva. A mi se vidimo u drugom videu, do tada ugodan ostatak ovog predivnog dana u Austriji. Put je latifaga prema Italiji, to da znate, Marghera. Vidjet ćemo dole praviti pauzu ili šta će već biti, kako će biti. Uglavnom, mi se vidimo u drugom videu. Ćao!